Dobar dan i dobro nam došli ovog četvrtka. Uživo ste među nama zajedno u naredna dva sata. Nije bila treća sreća, a sreću očigledno nisu doneli ni stranci. Naime, održan je još jedan sastanak vlasti i opozicije i dogovora nema. O pravno-političkim previranjima u prvom delu emisije razgovaramo sa sudijom Apelacionog suda Miodragom Majićem. A u temi dana vratit ćemo se ponovo malo na strance, na njihov uticaj u Srbiji, od izbornih uslova pa sve do Kosova. Dolazi nam tim povodom sjajan tim, Dragomir Anđelković i Dušan Janjić će biti među nama. A bez stranaca, makar možemo da zapevamo, šuvek. Još uvek možemo, jel? Tako ćemo polako i rasterećeno, relaksirano, što bi rekao. Nećemo mi, mislim. Relaksirano, što bi rekao jedan političar iz regiona, nešto kasnije, da speremo sve ove teške teme i da pričamo o čuvenom Beogradskom proleću. Među nama zajedno bit će Ekstra Nena i Vana. A pre svega toga što smo vam obećali, ovo su vesti dana po našem izboru. Opozicija napustila sastanak i nastavak pregovora sa vlastima o izbornim uslovima. Usvojiću svaki njihov predlog. Svaki njihov predlog. Kako raditi dalje? We don't like boycotts. Ne volimo bojkot kao način za prevladavanje bilo čega i mislimo da problem treba da se reši. Njima smo uputili poruku da ne očekuju ni od nas da pristanemo na bilo šta manje od onoga što se smatraju uslovi za fer, demokratske, slobodne, poštene izbore. Može li Skype prepiska klana Darka Šarića, u kojoj se pominju najviši državni funkcioneri, da bude instrument političke trgovine sa Srbijom? Izlagati našu državu zaduženju od više milijardi eura, pored ovog zaduženja za Beogradski metro, koji će biti od 4 do 5 milijardi eura, šta vam to govori? Pa to vam govori da ova vlast na neki način kupuje slobodu. 25 godina bez kazne za ubice i naručioce likvidacije novinara Slavka Ćuruvije. Svake godine nadali smo se da ćemo i doći do pravične presude za taj zločin. Sad, posle presude koje znamo kakva je, više ni tu nadu nemamo. Posle privremenih zapošljavanja, deo bivših radnika leskovačkog Džinsija ponovo ide na ulicu. I eto, mi su mi produžili ugovor. Ostao sam opet bez posla, u kredit sam, u problemi sam. A u susret Beogradskom proleću, u omiljenom festivalu domaće zabavne i pop muzike, uživo među nama bit će ovogodišnja učesnica Ekstra Nena i Vana. I da krenemo. Treći pokušaj da se vlasti i opozicija u Srbiji dogovore oko poboljšanja izbornih uslova je propao. Opoziciona koalicija Srbija protiv nasilja ipak je u punom sastavu došla na sastanak sa svojim kolegama iz vlasti, a tu su bili i diplomate i predstavnici nevladinog sektora. Ipak, ova treća runda nije dugo potrajala. Ispred Skupštinske zgrade u ulici Kralja Milana je sada naša Irena Štikovac. Irena, šta si ti uspela da saznaš? Dakle, zbog čega je opozicija napustila ovaj sastanak i u kakvoj atmosferi je sve proteklo? Maju, u pitanju je privid dijaloga i samo predstava za goste. To je ono što je poručila danas opozicija koja je prvo prisustvovala sastanku, odnosno trećem kolegijumu po redu zajedno sa vlašću, čiji je cilj bio unapređenje izbornih uslova. Međutim, ubrzo je opozicija i napustila sastanak. Između ostalog, razlog za to je bilo i što na dnevnom redu nisu bili zahtevi, tri zahteva na kojima opozicija insistira već duže vreme, a to je formiranje komisije koja bi revidirala birački spisak, zatim adekvatan prostor svim izbornim akterima na javnim servisima i onaj najvažniji treći kada je opozicija u pitanju i kada ono o čemu one govore da je najvažnije, a to je objedinjavanje izbora da i beogradski i svi lokalni budu u istom danu. Za razliku od toga, tačka dnevnog reda bio je predlog izmene
5 zakona. To je ono što je vlada Srbije diktirala kao tačku dnevnog reda. Međutim, opozicija kaže da ne treba govoriti o bilo kakvim izmenama zakona trenutno, zato što nije trenutak, odnosno nije atmosfera, jer su izbori već raspisani za 2. jun, beogradski izbori, i jer je već vladajuća stranka predala svoju listu i već je u kampanji. Oni su takođe naglasili da bi rado učestvovali u implementaciji predloga ODIHR-a, ali tek kada se izbori pomere, dakle da beogradski izbori ne budu 2. juna. Ono čemu su se vlast i opozicija svakako usaglasili jeste da je bio privid dijaloga. To je poručila i predsednica Skupštine Srbije Ana Brnabić. Ona se, kada se malo stišala atmosfera, negde oko 14 časova obratila i poručila je predsednicima opozicije da do sutra, do 12 časova, mogu da podnesu sve predloge kako treba postupati kada su u pitanju predlozi ODIHR-a, i ona je rekla da će usvojiti svaki njihov zahtev. Inače, ovom sastanku nisu prisustvovali predstavnici koalicije NADA, ali niti Ekološki ustanak, ali zato jesu predstavnici civilnog društva i nevladinih organizacija CRTA, CESID i Transparentnost Srbija, ali i na opšte iznenađenje opozicije i stranci, Christopher Hill, ambasador Amerike, zatim Žiofre, predstavnik delegacije Evropske unije, i Jan Batu, šef misije OEPS-a. Detaljnije u prilogu kolege Marka Novičića. S jedne strane vlast, sa druge opozicija. I dijalog o izbornim uslovima je još jedno mogao da počne, ali ne i da potraje. Evo, upravo smo izašli, rekla bih, napustili smo takozvani sastanak, nešto što je trebalo da liči na nastavak dijaloga, koji se opet pretvorio u farsu i, rekla bih, predstavu za goste. Bili su tu predstavnici CRTE, CESID-a i Transparentnosti, ali i gosti iznenađenja za opoziciju, američki ambasador Christopher Hill i ambasador Evropske unije u Srbiji Emanuele Žiofre, koje je kao posmatrače pozvala vlast. Sigurna sam, pošto sam ih i pitala, da li u njihovim državama postoji izbori tako što su zaposleni u javnom sektoru dužni da iza paravana zaokruže Aleksandra Vučića na glasačkom listiću, a pored toga svoju ličnu kartu kao osiguranje da neće dobiti otkaz sledećeg dana. I šta kažu gosti koji su tvrde došli da podrže implementaciju ODIHR-ovih preporuka o izbornim uslovima? Ako pitate Hila, pregovori protiču u pozitivnom tonu. Kao posmatrač mogu da kažem da mislim da su ovakvi dijalozi važni i naš stav je da bi trebalo da se nastave. Međunarodna zajednica je bila jasna u tome. Mi ne volimo bojkot kao način za prevladavanje bilo čega i mislimo da problem treba da se reši. Opozicija okupljena oko koalicije NADA na sastanak nije ni došla, ali kažu sada je jasno da su doneli ispravnu odluku. Pozivanjem stranih ambasadora, i to ambasadora zemalja čije su spoljne politike u direktnoj suprotnosti sa vitalnim nacionalnim interesima srpskog naroda i države Srbije, i njihovim uplitanjem u naše i samo naše unutrašnje probleme, režim Aleksandra Vučića još jednom je unizio i osramotio Srbiju. 2. juni, dan održavanja beogradskih izbora, se bliži. Opozicija je kao jedan od tri minimalna uslova za izlazak na njih tražila da tog datuma budu i ostali lokalni izbori. Idemo ka tome da naredni izbori koji će se održati apsolutno neće biti održani u bilo kako drugačijim uslovima, neće biti ispunjene preporuke ODIHR-a. Osim pomenutog trećeg uslova, traženo je i formiranje komisije koja će se baviti revizijom biračkog spiska uz otvaranje medija, pre svega javnog servisa. Umesto toga, danas su se na dnevnom redu našli predlozi za izmene nekih drugih zakona. Ti zakoni ništa ne menjaju suštinski, zapravo to su zakoni o produžavanju rokova za žalbe, o, ne znam, jemstvu za učešće političkih stranaka, odnosno privlačenje novca iz budžeta. Nakon svih, pred medije je izašla i predsednica parlamenta i stvari nazvala sličnim imenom. Pokušaj dijaloga, u tome se slažemo. A onda je malo promenila ploču. Opoziciji poručuje do sutra u 12 časova da mi dostave predlog kako dalje da radimo na preporukama ODIHR-a, da se ne bismo više igrali mačke i miša. Usvojiću svaki njihov predlog. Svaki njihov predlog.
kako raditi dalje. Pod dva, do sutra u 12 časova da nam pošalju predlog njihovih predstavnika za komisiju koja će se baviti uvidom, revizijom i kontrolom biračkog spiska. Ovo se takođe odnosi i na organizacije civilnog društva. Ko će u bojkot, ko neće, i dalje je u vazduhu, osim za Dveri. Njihov bivši lider, a sada tek predsednik izvršnog odbora u Čačku, Boško Obradović, kaže da će ta stranka izaći na lokalne izbore u svim gradovima i opštinama u Srbiji, bez obzira šta o bojkotu budu odlučile političke elite u Beogradu. Marko Novičić, Televizija Nova. Hvala mnogo, Irena, na ovom izveštaju. Bila je ovo naša Irena Štikovac. A neobjavljena Skype prepiska Šarićevog klana sa državnim vrhom Srbije, koju je razotkrio francuski Evropol, mogla bi da bude instrument za ucenu za predsjednika Srbije. To je u našoj emisiji, izvinjavam se, izjavio jedan od opozicionih lidera Miroslav Aleksić. Da neobjavljeni podaci mogu da budu poluga za pritiske na vlast, za trgovinu uticajem i za sklapanje velikih poslova, u to sumnjaju i neki analitičari. Da sumnje Miroslava Aleksića nisu neutemeljene i da Skype prepiska ljudi iz kriminalnog klana Darka Šarića, u kojoj se pominju najviši državni funkcioneri, a posebno najmoćniji među njima Oskar, može biti predmet trgovine Vučića sa Francuskom, tvrdi i advokat Ivan Ninić. Ako je Francuska država otvorila Skype, ako na tacni, na dlanu ima kompletnu komunikaciju iz Skype uređaja koji su korišćeni u svetu, a više od 160.000 ljudi je koristilo Skype u svetu, između ostalog i ljudi na teritoriji Republike Srbije, onda je jasno i da predsednik Emmanuel Macron i njegova administracija imaju u šaci ovu vlast, ovaj režim, Aleksandra Vučića i njegove saradnike. Tu nema nikakve dileme. Teza da francuski Evropol, koji je rekonstruisao čitavu Skype prepisku sada sa još uvek neobjavljenim podacima, može da ucenjuje Vučića za velike biznise, za novinara Zorana Preradovića nije nezamisliva. Vučić traži nakon otklona nemačke administracije novog patrona i on ga vidi u Emanuelu Macronu. Dakle, šta se dešava? Vučić za podršku, za nepodopštine i katastrofu koju radi ovde, traži zaštitnike i to plaća našim novcem. To je ono što je meni zanimljivo i uveren sam da traži zaštitnika za još jedan džir uništavanja Srbije. Novinar Filip Švarma mnogo izdržani u sumnjama da se u Skype prepisci nalazi nešto toliko kompromitujuće za Vučića. Ocenjuje da je tako da se Macron sa njime ne bi ni sreo. Ono u šta ne sumnje je da će svi ugovoreni poslovi sa francuskim kompanijama za javnost biti tajni. Ja i ne znam šta je zapravo transparentno kada govorimo o ovome režimu. Evo, imamo Beograd na vodi koji je napravljen sa Lex Specialis. Imaćemo Expo 27 koji će biti isto napravljen na Lex Specialis i neće biti javnih tendera. Imamo razne investicije iz raznih država. Sve to nije transparentno. I to nije od juče, to je praktično već 12 godina. Ta netransparentnost traje. Dakle, ja od toga ne bih pravio nikakvu veliku teoriju. To je prosto način poslovanja ovoga režima. Dati obećanje da će Srbija biti nuklearna deponija u situaciji kad nemate normativni okvir za tako nešto, kad Ustav Republike Srbije ne predviđa nuklearna postrojenja, kad ne postoje propisi, zakoni, uredbe, vlade o tome, pričati o tome paušalno, obećavati nešto, izlagati našu državu zaduženju od više milijardi eura, pored ovog zaduženja za Beogradski metro, koji će biti od 4 do 5 milijardi eura. Šta vam to govori? Pa to vam govori da ova vlast na neki način kupuje slobodu. Na tvrdnje Miroslava Aleksića reagovao je ministar financija Siniša Mali, tvrdi da je sve što je Aleksić naveo nova podvala i odvratna laž opozicije. Radice Stevanović, Televizija Nova. Na današnji dan, pre 25 godina, na Uskrs, tokom bombardovanja Srbije, ubijen je novinar i vlasnik Srpskog telegrafa i evropljanina Slavko Ćuruvija. Ispred ulaza u zgradu gde je ubijen, predstavnici novinarskih udruženja i opozicionih partija položili su vence i cveće. Svake godine nadali smo se da ćemo i doći do pravične presude za taj zločin. Sad, posle presude koje znamo kakva je, više ni tu nadu nemamo. Nemamo ni odgovornost onih koji su obećavali da će dati ostavku
ako se taj zločin ne razreši, što je trenutni predsednik, onda nemamo ni odgovornost oni koji su pitali što suđenje nije odmah počelo kad se desilo ubistvo, što je bivša premijerka, sadašnja predsednica Skupštine. 25 godina je mraka, a taj mrak je presudom konačno pokrio pravdu. Mi smo prošlog puta ispred apelacionog suda rekli da je pravda mrtva, ali da istina živi. To nešto znači, a to znači da će ova zajednica, kakva god da je, disati za vratom onima koji su doneli ovakvu presudu. Mislim da danas u Srbiji nema nikoga ko ne zna ko je izvršio ubistvo Slavka Ćuruvije. Ko ne zna ko je organizovao ubistvo Slavka Ćuruvije i kako izgleda politička pozadina ubistva Slavka Ćuruvije. Dakle, to sve postoji kao kolektivno znanje. Oni koji su se isprečili između tih dokaza i tog znanja su sudije koje su donele oslobađajuću presudu. Dobro, mnogo tema za našeg prvog gosta danas. Među nama Miodrag Majić, sudija apelacionog suda. Dobar dan i hvala vam. Hvala nam što ste došli u emisiju danas. I sada zaista mnogo tema se otvorilo, ali ja bih voljela da započnemo sa nečim što je juče kod nas u emisiji, pa ovako ja mislim pročitao prvi put Miroslav Aleksića. To je taj jedan do sada neobjavljeni deo Sky prepiske koji... Opet, ako je to sve tačno i ako je to sve tako i ako nije redigovano i ako je originalno i da stavimo sve te uslove koje treba da kažemo. Dakle, smešta samog Darka Šarića u kancelariju gospodina Parezanovića u samoj zgradi Bezbednosno-informativne agencije. Tu su sada nabrojani i brojni drugi ljudi pod tim nadimcima pod kojima se vode na ovoj aplikaciji. Međutim, pošto ranije takođe imali smo razne te skinute prepiske, pa ne vide smo baš neku posledicu. Ili mislite da će biti posledice, evo sada, ove najnovije? Ja sam i ranije rekao da verujem da to sve, naravno, pod svim ovim ako koje ste izgovorili, ako je tačno, ako je to, da to za tužilaštvo koje ozbiljno doživljava i ozbiljno radi svoj posao uopšte nije nekakav pretežak zadatak. Dakle, u redovnim okolnostima, kada bi tužilaštvo bilo u poziciji da nema političke stege, političko usmeravanje i strahove, da bi to bilo vrlo, vrlo jednostavno razrešiti, ispitati. Očigledno je da to nije ovaj trenutak iz mnogo razloga i mislim da bi se sad ponavljali kad bi objašnjavali zašto sve naše tužilaštvo je u potpunosti paralisano kada je reč o mogućnosti ispitivanja nekakvih politički osetljivih slučajeva. Ali sam isto tako rekao da sam uveren da jednoga dana kada dobijemo oslobođeno ili makar poluoslobođeno pravosuđe, da to će biti, da ćemo to saznati. Da će to biti jednostavni zadatak. Prilično jednostavni zadatak. Da, juče smo imali upravo jednog gospodina ovde koji nam se uključio u lajvu, koji je baš pisao za radar o tom tužilačkom proleću koje se dešava i on je pomenuo sada taj slučaj čuvene rumunske tužiteljke gospođe Laure Koveši, ali i neophodnost postojanja tužilačke policije za... kako bih rekla, efikasnost jeli, u delovanju sa ovakvim predmetima. Ali opet ne znam koliko je to sada pitanje za vas. Ba, sve je to tačno, znate, i sve su to detalje. Međutim, čini se tu prenebregava ipak jedna prethodna činjenica. Možete vi napraviti tužilačku policiju, koja definitivno jeste jedan od preduslova. Mi smo se pokazali kao neverovatno maštoviti kada je reč o produkovanju propisa i izigravanju propisa. Ja se ponekad našalim i kažem kad sve ovo jednom prođe da bi nas trebalo u tom segmentu proučavati. Ja mislim da je malo nacija koje su takvom brzinom hiperprodukovali propise istovremeno potpuno svesne da ih neće primenjivati. Tako da se ja plašim malo toga, pa evo vam i tužilačka policija, evo šta god hoćete. Ovde je predkorak taj koji se tiče stvarne političke volje onih kod kojih je stvarna moć u ovom društvu da se nešto od toga i primeni. Sve dotle, to ostaju mrtva slova na papiru, to ostaje to igranje propisima, nešto slično ovome što sada vidimo u ovoj debati o izbornim uslovima. To su beskrajni proces, jedno činovničko
nadmudrivanje, pa ćemo ovaj zakon, pa ćemo onaj zakon, potpuno svesni da se ništa od toga u stvarnom životu primeniti neće. Da, i sad ste nas doveli upravo do pitanja smisla. Ja kad računam svoje godine u ovom poslu, one su već ozbiljne. 27 godina. I mislim da 27 godina slušamo od sagovornika koji sede preko puta mene, imamo mi dobre zakone, samo se ne poštuju. Znate ono kad kažu da sam imala dinar svaki put kad sam to čula, bolje bih stajala nego danas. O čemu se, kako vi gledate dakle ove konsultacije? Kaže se, evo i treći put su propale, ovoga puta su malo zanimljivije. Dva su ambasadora bila tu, ambasador Amerike i ambasador Evropske unije u Srbiji. Pokušaj dijaloga je sve oko čega se dve strane slažu, da je došlo do pokušaja dijaloga. Šta se po vašem mišljenju tu dešava? Ja sam uveren da smo trenutno još uvek u fazi kupovine vremena, znači od strane vladajuće strukture i onoga što smo malo pre rekli, još uvek u fazi u kojoj je očigledno pritisak da se nešto od tih promena vis-a-vis katastrofalne stanje u kojima se naši izbori i izborni proces nalazi, čega smo sada verovatno svi svedoci, da se to zaista i promoni, još uvek ta svest ne postoji. Pritisak još uvek nije dovoljan. Međutim, čini se da se neke stvari ipak menjaju. Mi vidimo kako vreme prolazi, samo ne treba zaboraviti da i vreme prolazi. Mi vidimo pomeranje tih izjava od početka gde ništa nije bilo moguće, pa ni beogradski izbori 2. juna, pa su onda shvatili da ipak mogu. Pa ne znam, nije moguće ni jedno ni drugo. Sada već se sve više govorka o tome da će do nekakvog objedinjavanja izbora verovatno i doći. Pa će verovatno to biti taj raniji termin u kom ništa nije moguće realno ostvariti itd. Vidimo jednu mučnu trgovinu budućnošću opet ovoga društva u stanju izuzetno teške političke krize koja je nastala nakon obelodanjivanja, sada već potpuno nesporne krađe izbora koja se odigrala 17. decembra. Dakle, zaista se tu igra, kako je neko rekao, na ivici noža, jer igra se tim zaustavnim vremenom kada se nešto može uraditi, očigledno bez stvarne još uvek spremnosti vladajuće garniture da se odrekne nečega što ona smatra izuzetno bitnim. A to su mehanizmi za permanentno dobijanje izbora bez obzira na realnu volju birača. I tu je sada veoma teška situacija. Ja sam svojevremeno u jednoj drugoj prilici, povodom drugih okolnosti, zaista, i to osjećanje mene napušta, nazvao našu situaciju situacijom otetog aviona. Znači, putnika koji se nalaze u otetoj letilici, jer su naše institucije otete. Sa pilotom ili bez? Pa ovde imamo nekakve pilote, imamo i nekakvo osoblje, ali imamo otetu letilicu. Otetu u našem slučaju u smislu otetih institucija, otetih procedura, otetih, ako hoćete, ustavnih prerogativa na kojima je ovo društvo napravljeno. I vi sada pregovarate sa tim otmičarima o tome kako da se ipak to završi nekako iole u okvirima civilizacijskim i da ne bude žrtava. Iako deluje možda preplastično, zaista je to takva situacija. Vi imate s jedne strane ljude koji evidentno je sada pokazano da su bili spremni da kompletan državni aparat koji se bavi izborima upregnu u nečasne radnje i sada vi tu pregovarate, ajte vi sad malo do toga odustanete kod narednih izbora, a moć se dobrim delom crpi iz toga što je ti mehanizmi se nalaze u njihovim rukama. Da, ali ja bih se opet vratila na ta dva posmatrača. Kako verujete da iz njihovih cipela izgleda jedan razgovor u kome neko kaže dajte nam da pregledamo izborni spisak, da vidimo da su tu ljudi koji žive na svojoj adresi, koji su živi i koji imaju pravo da glasaju. Dajte nam da javni servis nam omogući da se i naša strana čuje, da ne bude samo vlast na programima sa nacionalnom televizijom. Dajte nam da izbori budu objedinjeni. Neki od zahteva su dalje. Dajte da liste na lokalnim izborima ne budu pod imenom predsjednika države. Dakle, kako mi možemo da shvatimo o čemu razmišljaju i gospodin Fil i gospodin Žiofr kada slušaju stvari tog tipa, a dolaze iz uređenih društava u kome su diskusije tog tipa odavno zatvorene? Ne bih ja u punoj meri se oslonio na uverenje prema kojima je njima sad baš to potpuno nepoznato i kao ne mogu da veruju. Dugo su oni akteri na ovim prostorima
I, a koja im je funkcija onda? I nisam siguran, sad ću reći to, iako potpuno svestan da možda nisam u pravu. Znate kako, očigledno je da se i u tom segmentu dešava nešto potpuno drugačije od onoga što na vlast predstavlja, kao i u drugim segmentima. Znate, mi imamo na unutrašnjem planu, pa setite se samo koliko sam puta i sam i mnogi drugi bio označavan kao strani plaćenik samo zato što uđem u bilo kakve razgovore o pravosuđu sa nekim iz Evropske unije i tako dalje. Kako, Bože moj, mi ovde vodimo potpuno nezavisnu politiku bez... A onda na razgovore o izbornim uslovima pozovete predstavnike diplomatskog kora jedne države i jedne međunarodne, jel tako, organizacije, što je prilično neuobičajeno, najblaže rečeno, rešenje. Znači, to što se predstavlja na unutrašnjem planu... Prilično je mešanje unutrašnje poslove jedne zemlje. Najblaže rečeno, kažem, ali sama država ih je pozvala da... Međutim, s druge strane, znači, jedan aspekt je toga da je evidentno i tu imamo potpuno drugačije predstavljanje toga za domaću upotrebu i domaću javnost koja se održava u nekakvom uverenju koje bi želela tim šarenim pilulicama da živi i da to gleda, a nešto sasvim drugo je realnost, kao i u drugim oblastima. S druge strane, očigledno postoji ovaj put velika zainteresovanost različitih aktera u međunarodnoj zajednici da se iz ovog užasnog zamešateljstva nekako izađe. I treći je aspekt, to je još jedan pokazatelj koliko duboko smo mi potonuli. Jer, pazite, kada se pojave ovi predstavnici drugih država da vam rešavaju ovde stvari, to ne govori samo to, a govori i to da vaša suverenost je veoma upitna. To govori i to da ste vi debelo zabrazdili kada je reč o nepostojanju vaših unutrašnjih institucija. Pa ne bi ti ljudi bili tu da smo imali od decembra makar do sada odgovore tužilaštva koje, sećate se, i meni lično govorilo da ih ostavim na miru, da ih ne uznemiravam. Ustavnog suda, koji se još uvek oglasio, nije osim u liku pojedinih sudija koji su brže bolje umele da kažu kako bi bilo neustavno ovo što se traži s druge strane, ali zato nikakvog odgovora povodom ocene vezano za izbore, ministarstva policije, ministarstva za lokalnu samoupravu i tako dalje i tako dalje. Sve te institucije koje su do sada trebale da reaguju na ono što smo videli u decembru su bile potpunosti neme. Umesto njih imali smo odgovor Evropskog parlamenta, ODIR-a. I vi onda sami, kako vam kažem, kad vi niste sposobni da svoju stvar uređujete u svom dvorištu, a to dvorište nije izolovano neko ostrvo, nego se nalazi u nekoj... Onda je potpuno zaočekivati da će neki drugi doći i reći, pa gospodo, mi moramo malo da vas uredimo, jer ovo prerasta i postaje haotično stanje. Ja daleko od toga da sam srećan što je to tako. Pa dobro, ali činjenice su takve. To je realno stanje. Imamo još nekih 5 minuta i imam 2 pitanja za vas. Dakle, da pretpostavimo ovde da vlastima ne odgovara bojkot u Beogradu, jer onda šta bismo imali nakon tih izbora na kojima izlazi jedna lista i druga lista Mi glas iz naroda? Da li je svrha međunarodnog faktora tu baš zbog toga da kažu i ova ponuda Ane Brnabić koja se desila, javite nam do sutra u 12 časova načine kako možemo da nastavimo da razgovaramo, da li je to opet neka otvorena ruka u tome da se dođe do kakvog takvog kompromisa? Ja mislim da ovde nikome ne odgovara neučestvovanje izbora, neučestvovanje opozicije ili te druge strane na novim izborima. I to je sad potpuno, i pre je bilo, ali sad je potpuno evidentno. Vlast bi bila najsrećnija kad bi svi učestvovali i oni opet fenomenalno pobedili, kako oni uvek i najavljuju. Koliko god puta izlazili, nas ne možete pobediti, i pobedili i razrešili tu veliku krizu legitimiteta koja sada postoji u našem društvu. Na izlazak na izbore bi produbio tu krizu legitimiteta, bez obzira ko na njima pobedio, maestralno, fenomenalno, spektakularno, to nikako ne bi bilo dobro. A međunarodnoj zajednici koja se zajedno sa nama ponovo uplela u to blato, takođe ne odgovara da se iz te situacije nekako ne izađe. Tako da ja očekujem zaista i dalje da ovo nisu konačne ponude. Ja očekujem da ćemo vrlo brzo imati i nešto drugo, možda sada ipak neće više tako striktno biti branjena ta ideja o neustavnosti i nemogućnosti izbora na isti dan. Samo će ostati pitanje
koliko je realno vremena da se izborni uslovi do tog kako god, koji god bude datum promene i koliko će biti spremnosti da se to zaista učini. Potpuno sam siguran i to stalno govorim da ako postoji volja, svi ti problemi i pogotovo te ključne tri tačke oko kojih postoji sporenje su rešive. Može da se reši. Ali sada, ako postoji volja, ako ne postoji ideja da se mi zaista samo vrtimo, da se kupuje vreme i da se onda u iznudici nekakva rešenja donose. Da. I za kraj, koliko vam je bilo zanimljivo ono što smo čuli od Raše Nedeljkova, vidimo da je CRTA prepoznata i od strane Međunarodnog faktora kao relevantna organizacija koja je i tekako upućena u izborne procese i demokratske procese ovde kod nas. Kada kaže u poslednja 3,5 meseca broj upisanih birača na nivou Srbije smanjen je za 41.110 ljudi, dakle prosečno 400 dnevno je skidano sa biračkog spiska. Međutim, ono što zabrinjava je činjenica da je to drastično smanjenje broja birača evidentira na svega 6% biračkih mesta u Srbiji. Pa svakako da je samo još jedan pokazatelj toga što smo govorili da se ovde bez ozbiljne i temeljne revizije biračkog spiska, ali naravno ne ovako kako ponovo pokušavaju da nam prašinu u oči, ono evo vam gledajte birački spisak, nego s ozbiljnom komisijom koja će imati ozbiljna izvršna ovlašćenja, istražna ovlašćenja, utvrdi stvarno stanje. Jer mi smo očigledno potpuno, kako kažu danas, obrnuli tu igricu kada je reč o nameštanju izbora. I pitanje je gde se u stvari pravi birački spisak i nalazi, da li on više uopšte postoji i za koliko vremena ga je moguće urediti. Bez toga, kao kažem, izbori nisu samo nešto na što vi nakačite plakat izbora. To je zaista mogućnost ljudi da biraju svoje predstavnike i u krajnjoj liniji zaista ono o čemu Ustav govori, da niko, ni jedan pojedinac, ni partija ne mogu u Republici Srbiji uspostaviti vlast mimo slobodno izražene volje birača. Mi trenutno nemamo uslove za to i to smo pokazali. Da bismo poštovali Ustav, prva stvar koju moramo da rešimo je to ko je uopšte na tom biračkom spisku, ko glasa i po kom osnovu. Da, ta osnovna pitanja. Mnogo vam hvala što ste bili naš gost. Hvala. Najljepše hvala. Idemo mi sada kratko na reklame. Kad se vratimo, slede i ove priče. Serija otkaza radnicima fabrika u Leskovcu kojima se kraj ne nazire. U temi o ulozi stranaca na srpskim izborima i popisu na Kosovu sa Dušanom Janjićem i Dragomirom Anđelkovićem. Ministarstvo financija najavilo je uvođenje poreza na bakšiš od čak 20%. A novo izdanje Festivala Beogradsko proleće zajedno među nama najavljuju ovogodišnje učesnice Ekstra Nena i Ivana. Među nama smo ponovo u Apelacionom sudu. U Kragujevcu počelo je razmatranje presude. U slučaju Jasne Radivojeva ona je osuđena na 10 godina zatvora. Tvrdi da je godinama bila žrtva porodičnog nasilja, da se nikada nije usudila da zatraži pomoć od institucija, pa je prema rečima njenog branioca od žrtve postala okrivljena. Jasna je, kako kaže, 10 godina trpela nasilje i psihičko i fizičko. Nikada nije imala zaštitu institucija. Kako naglašava, dato je do znanja da nema izlaza iz tog začaranog kruga i da mora, kako zna i ume, da izdrži i preživi sve što se dešavalo. Bilo je situacija kada sam naravno razmišljala da je to posljednja situacija koja mi se desila, koju sam istrpela da moram prijaviti, ali su tada pretnje bile vrlo opipljive i realne i plašila sam za život, svoj život, svoje dece, bližnjih i nisam se usudila ikada prijavim. Niti sam osetila bilo kakvu zaštitu, eventualno podršku institucija da se ohrabrim na taj potez. Jasna se nada da će sud u Kragujevcu videti i shvatiti sve ono što sud u Jagodini nije shvatio i nije želeo da vidi. Umeđu vremenu je dobila podršku mnogih žena iz javnog i političkog života. Jasno je kroz celu papirologiju i ono što smo mogli da vidimo i na osnovu dokumentacije sudske i presude na kraju koja je bila rezultat tog postupka da institucija apsolutno zakazala.
da su dokazi koji su izneti u samom postupku prosto ne odgovaraju kazni koja je izrečena i da sve upućuje na to da je sud kao koji bi trebao da bude nepristrasna institucija zapravo bio pod uticajem nečijim i da mi zapravo smatramo da je to nedopustivo. Nakon donošenja prvostepene presude u Višem sudu u Jagodini u odbranu Jasne se uključio i advokat Borivoje Borović koji je danas prisustvovao prvoj sednici Apelacionog suda u Kragujevcu. Smatram da sud ima dovoljno osnova da ukine ovu presudu i vrati prvostepenom sudu na ponovno odlučivanje s tim što smo predložili da sud, ukoliko donese takvu odluku, odredi novo sudsko veće. Takođe smo predložili da se prihvate neki dokazi koje je odbijalo uporno to prvostepeno veće. Borović je ovakvu prvostepenu presudu nazvao skandaloznom. Naime, umjesto da žrtva koja je sve vreme trpila torturu od strane supruga bude blagovremeno zaštićena, ona je dovedena u stanje da navodno izvrši ovo krivično delo koje nije potvrđeno ni na koji način. Očekuje da će Apelacioni sud uvažiti njihove zahteve i da će Jasnu braniti pred sudom u Jagodini u sasvim drugačijim okolnostima. Maja Bokumirović, Televizija Nova.